Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Ja sam Tešta Šanović. Javljamo vam se sa dobrim vestima. Uspeli smo da uz pomoć prijatelja emisije skupimo sredstva da uredimo naš studio. Želimo da iskažemo iskrenu zahvalnost svima koji prate i pomažu naš rad. Trudit ćemo se da opravdamo vaše ukazano poverenje i da nastavimo sa objavljivanjem kvalitetnih sadržaja na našem YouTube kanalu. Naš današnji gost je gospodin Radovan Damjanović, istoričar i istraživač jezika. Gospodine Damjanoviću, hvala što ste gost u našoj emisiji. Hvala na pozivu, Šestom. Lepo je, ne znam koji je grad ovo. Pa ne znam ni ja koji je grad, tačno, ali je lepo. Možda više gradova ukomponovano. Kao gradovi Himere. Lepo je. Ima i palme i Beograđanka. Jel se tako kaže? Da. Baš tako. Pošto je sada u izradi serija o Nemanjićima, možete li nam reći neke detalje vezano za Nemanjiće koje obično se ne ističu u javnosti, a koji su jako bitni? Ne znam, prvo što se tiče serije, ja mislim, plaćam pretplatu i kablovsku, ali ne gledam televiziju. Tako da, je li počelo to? Nije. Nije, aha. Pa ne znam šta bi to moglo da bude, šta to javnost uopšte zna o Nemanjiću. Kako misliš šta to zna? Zna se ne zna sve o njima. Pa da, ali svi ljudi sve znaju, ali kako gledamo prosek, ljudi uglavnom ne znaju ništa. Tako da, razmišljam recimo najviše o kralju Milutinu. Koliko ljudi zna da je on imao 40 zadužbina. 40 zadužbina? Da, tvrdi građevina crkava. Recimo, to je jedan ovako podatak. Koliko njih je ostalo sačuvano? Dosta, dosta. One, uglavnom, sve koje su od čvrstog materijala su ostale sačuvane i koje su po inostranstvu. A neke su i nastradale. Ali on je bio ovako i veliki dobrotvor, poklanjao ikone i novac. Nije samo zidao zgrade, plaćao pisanje knjiga i tako. To je verovatno on i car Dušan da su naši, dobro, pored Nemanja svakako, naši najveći srednjovekovni vladari po onome što je ostalo iza njih. Iza cara Dušana nije ostalo od crkva Svetih Arhanđela u dolini Priznanske Bistrice, ona je srušena do temelja i materijal je iskorišćen za izgradnju objekata u tursko doba po Prizrenu. Razne, ne znam, džamija, mami, ćuprije, i to. Tako da sav taj kamen od crkve Svetih Arhanđela, on postoji i crkvu je moguće spojiti. Mislim, ako bi se izvuklo i izvadio kamen. Ali to je problem što su i ovo drugo, pod kulturne građevine, pod zaštitom i to je malo... Da. Pa, da. Uvek se postavlja pitanje ove građevinske dozvole. I tada je to važilo. Pa, mora da se ima građevinska. Kako je bila ta crkva? Je bila velelepna? Pa najveća. Jer veća od Dečana bila? Veća, veća, kako da ne. Od nje je ostao samo patos. Nema ništa. Samo patos je ostao. Tako da veća od Dečana, kako ne. Ima rekonstrukcija urađena. Mislim da je tu dosta radio. Ja sam pričao nekoliko puta o tome sa Peđom Isusom. Ono, tačno se zna kako je izgledalo, pošto sav taj materijal može se pronaći po Prizrenu. Lukovi, ti svodovi... Bukvalno vidite, recimo, u zidu džamije, nešto što je bilo... Tako je, stubovi, svašta nešto, prozori i to. Tako da, zna se. U komadima? U komadima, da. To je to, to je, da tako kažem, kulturni uticaj islama. Sad ne znam da li je politički korektno reći da je ta crkva srušena ili je korišćena kao, ne znam, depo gotovog materijala obrađenog kamena. I to je šta ćemo sad s politički korektnim govorom? Šta je to? Je li to vandalizam ili je, ili nije? To je to pitanje. Tako da... Tu su i pronađene kosti sa celome koplja, da li su kosti ili su mošti cara Dušana.
Radoslav Grujić ih je pronašao i donao za Beograd. Profesor Radoslav Grujić je bogoslov. Pošto car Dušan nije svetac, onda on nema mošti. Pravo na mošti. Da. A zbog čega Dušan nije proglašen svetcem? Pa to je jedno od najvećih misterija naše, kako bi to rekao, intelektualne i crkvene javnosti i establishmenta. Interesantno, zašto nije? Meni to nije poznato. Ali, kao, ima ona priča, ne znam, kako je, ne znam šta, nije bio dobar sin i nije bio dobar otac i onda... Tako, to su neka bezvezna priča. A dobro, neki kažu da što je bio jako surov. Pa ne znam, mislim, to je stvarno smešno, kao, šta, prema kome? Osvajao je. Nije osvajao, to je recimo isto jedna velika predrasuda. U nekom, da kažem, taktičkom smislu on jeste osvajao od Romejskog carstva. Ali u suštinskom smislu on je oslobađao te Slovene koji su tu živeli, namerno neću da kažem Srbi, koji su živeli na tom prostoru i bili pod vlašću romejskih velikaša. Jer stanovništvo je bilo slovensko. Eto, kažem opet, ne kažem srpsko. Tako da je to, to je dosta jasna stvar. Tu šta se događalo. I apsolutno nije nikakva tu... ali to zašto on nije... Ali nije možda zbog Grka, jer ipak mi imamo zajedničku veru, zajedničke svece, da se ne zamere Grcima time. Pa moguće, ali ja to ne znam. Mislim, možda ima veze s tim... ja ne znam koliko uopšte imamo mi, recimo, vladika. I možda 90%, možda i više, svi su oni školovani u Grčkoj. Možda to ima veze, tih nekih odnosa. Ne znam, stvarno to slabo poznajem. Mislim, mada odem, da kažem, u crkvu i volim kad god mi se pruži prilika da odem na Svetu Goru. Ali, recimo, svecem je proglašen, recimo, Vasilije II, poznati, vizantijski car, poznati kao Bugaroubica. Jeste. Da. Koji je ubijao Bugare, kao što mu nadimak kaže. Da. Pa, to je ta, na kraju uvek ima neka politička opcija iza svega. I to je jako neprijatno sve kad se, kad se tako razloži, to nije jasno nikad do kraja šta se tu događa. Znaš, tako da, ne znam, pazi, kralj Milutin je svetac. On je imao privatnu vojsku. Znaš, on je, ko je bio surov ako nije bio on? Ne bi održao kraljevstvo. On je imao, ja mislim, bar 2000 Tatara u svojoj službi. Tatara? Pa, Kumana. Ili Kumana, zavisno. Po njima je nazveno Kumanovo. Tako je. Tu je bio njihov, kako bi se danas reklo, kamp. Tu su oni bili stacionirani. U Kumanovu? Da. Ima još takvih. Uglavnom to su bili Kumani, Pečenjezi. A te njih združeno Rusi vole da zovu i polovci. Tako da, oni su bili jeftina i dobra konjica kojima je mogao brzo da interveniše na udaljenim delovima kraljevstva. Ko su bili ti Pečenjezi? To su ti tatarski narodi, mongolski. Kod Rusa ima izraz turkski, sa k, turkski. Turkskog porekla, malo mi je teže da izgovorim. Ali, kažem, jeftina konjica, brza, i mogu je da je šalje na sve strane kraljevstva da brzo nešto reše. Ako se pojavi neki neprijatelj, ne daj Bože, neka pobuna, mada nije bilo u njegovo vreme pobuna. Znali su da je vlast ozbiljna. A zanimljivo da su Pečenjezi do 19. godina beše ostali na ovim prostorima. Jesu. Pa jesu, ništa, oni su, kao, da kažem, neki mali taj entitet ostao u enklavama.
Šta se desilo na kraju sa Pećinjezima? Pa ne znam, oni su se uglavnom pretopili. U Turki? I u Turki, da. Pa pošto je kod njih bio islam uglavnom dominantan, i to se, da kažem, tako završilo. Ali, kažem, što se tiče cara Dušana, potpuno mi nejasno, ali to neće, tim pitanjem se niko ne bavi. Zašto car Dušan nije svetac? Kao narušavaju se dobri odnosi s Grčkom. Kakvi dobri odnosi? Mislim, koji odnosi? Šta to mi ugrožavamo Grčku? A zanimljivo da je negde s freskama naslikan, ali nema oreo. Jest. Pa nema, ali kao bio osvajač, pa i ti isti Grci, odnosno Romeji, kako je pravilno reći, oni su bili osvajači na našem prostoru. Pa su njihovi carevi, kao što si pomenuo tog Bugara ubicu, on je svetitelj. On je pobio puno Bugara. Da. Pa svi carevi koji su, recimo, Komnenski renesans, taj takozvani, kad je bila ta ekspedicija polovinom 12. veka, kaznena ekspedicija. Oni su prošli visoko gore, otišli su do Save, Dunava i u današnju Bosnu. I tad je dosta postradalo naših, da kažem, ostataka nekih kulturnih, kao što su knjige, recimo. Su bukvalno fizički uništene. I onda to je nepopularno reći. Da su ti, da kažem, naši prijatelji, ali ne mogu biti prijatelji. Imperija ne može da ti bude prijatelj. Ona želi da vlada tim prostorom. I vladale. Jer to je ta jedna bajka o Vizantiji koju ljudi ne mogu da shvate. Koliko je nama Vizantija bila prijatelj? Pa nije nam uopšte bila prijatelj. To je prosto. Uopšte nam nije bila prijatelj. Mi smo sa Vizantijom bili u ratu. Naši vladari su bili u ratu. Kralj Milutin, kad više nije znao kako da ih ponizi, da uspostavi onu granicu u današnjoj Makedoniji, 1299. na primjer, na polovini njegove vlade, on je tražio carsku ćerku i dobio je Simonidu, pa makar ona imala i, ne znam, 7 godina. Dobro, nije konzumirao pretpostavljam pa nije napunio 13-14. Ne, ja mislim da to njemu nije bilo interesantno. Jer ona je dolazila sa mamom koja je bila Nemica i nije htela čak ni da se vraća posle u Carigrad. To je jedna, da kažem, isto interesantna priča. To je prava priča o kojoj bi trebalo da se snimi film. To je prava priča. Jer carica je došla sa svojom čerkom da dovede dete. I tu ako je bilo nešto... Pre bi bilo između majke. Ha, normalno, mislim, šta ka... Naravno, s obzirom sta žene rađale sa 14-15 godina, znači je majka bila mlada. Pa da, pa nije sigurno imala više od 27-28 godina. Nema šanse. I mlađe je bila, 25. Pa nema šanse. Jer po tom rimskom zakonu koje je nasledila Vizantija, devojčice su davale sa 12 godina, dečaci se ženili sa 14. Već je bilo moguće. Znači, to je dosta rano. Važeći brak, pa da. To je važeći brak. Eto, to je, znači, 12 godina, gotovo, udaja. Eto, danas je naravno drugčije. Nećemo sada pričamo o ženitbi, pošto uvek... Vezam se kako se vezamo za to. Ali zašto, recimo, tadašnja Srbija nije iskoristila pobedu u bici kod Velebužda? Pa iskoristila, u kom smislu, da okupira Bugarsku? Da. Pa ne znam. Ne znam šta bi... Mislim da je to bilo neinteresantno. Dušanov primarni cilj je bilo da ide dole, na jug, i da zauzme prvo Solun, pretpostavljam, pa onda i Carigrad. A Bugarska je bila njemu manje interesantna, recimo, od onog dela Dalmatije i tamo gde su se naseljavali njegovi vojnici. Na zapadu. Tako da, to je ogromno pitanje. Ja bih volao, ali neće niko o tome da priča, znaš. To je prava tabu tema. Tako da, ne znam, što se tiče te serije,
Ne znam, ima mnogo takvih interesantnih detalja. Kako su, recimo, funkcionisale granice u srednjem veku? Da li su one bile oštre kao današnje granice? Jesu. Nisu bile oštre u smislu da su postale precizne karte i satelitsko, ono, iscrtano geodetsko razgraničenje, ali se znalo dokle čije šta. To je jasno, recimo, iz Dečanske povelje. Tačno se kaže do tog i tog potoka, do te i te međe. I takođe u Dušanom zakoniku. Kaže se kako se kontroliše takozvana najezda. Kad nalete neki banditi, razbojnici, gusari, otimaju narod, ubijaju, kradu i tako dalje. Znači, da nije bila seoska straža. I zna se koja je zajednička šuma između dva sela, koje oba sela koriste. To je jasno potpuno u Dušanom zakoniku. I oni koji to ne čuvaju i ne javljaju, posle se loše provedu. Je njihova obaveza da drže stalnu stražu. Tako da se znalo gde je granica sela, kamoli gde je granica države, normalno. I bile su neke male, da kažem, tvrđavice, više palanke, karaule, koje su na nekim mestima više imale signalnu ulogu. Ako se pojavi neka vojska ili nešto da zapale vatre ili nešto da jave, da pošalju konjanika ili tako. Znači, nije bilo kao danas, ali jasno se znalo gde su granice. Nema tu, nema greške. Nije bilo, da kažem, onih kamenova graničnih rampi, ne znam, pasoške kontrole i toga. Tako da... A kakva je mreža puteva bila u to doba na Balkanu? Ostala im je mreža puteva još iz Rimskog carstva? Pa nije bila, bog zna kakva. Jer prvo, putevi, glavni put je bio Beograd, Niš, pa za Sofiju i za Carigrad i posle jedan, da kažem, krak za Solun. Ali, to je taj Via Militaris, vojni put. To je Beograd-Carigrad. Preko Sofije. I to je to. Pa onda na Filipopolis, na Plovdiv i na Carigrad. Taj put je bio pristojan. Međutim, geografija terena, prohodnost je bila mala, je bila ogromna šuma. Zato se ovo gde mi živimo, ovaj beogradski kraj, pa na jug, zove Šumadija iz tog perioda. Kako se ovde prolazilo? Pa vrlo teško, kroz velike šume. Ali bilo je puteva. Uskih, malih, mogu da prođu kola. Jedno je tako. U principu to je bilo dobro za odbranu. Velike šume, mogao je narod da se skloni, bilo je tu dosta hrane za svinje, za životinje. Danas kad je sve iskrčeno, popaljeno, čovjek ne može da pretpostavi kako je izgledala Srbija. Još seljaci imaju onaj total, ne znam da li znaš šta je to. Znam, onaj, sve spali, sve. Da, to su Amerikanci bacili na Vijetnam. I to otpada lišće. E, to se kod nas koriste, seljaci prskaju sve živote. Ma da, čujem komšija dođe, ma šta da kosim ispred kuće, ja zveknem total tu. To, onda mu se to... Da deca se ne spotaknu u korom. Onda mu se to slije u bunar, onda povuče mu malo paradajz, onda dođe neki rak, neki svrab, leukemija. Joj, otkud to, e pa. Samo trče, pa potrošnja tog totala, to je... Totalno ludilo, ono, ja nemam reći. I druge stvari, pa znaš koliko se prska, čoveč? Prskaju do besvesti. Do besvesti prskaju. Ne da ti Bog kad bi ljudi znali. Znaš da seljaci imaju dve njive, ono, znaš to? Ne znam. Jednu za njih, jednu za pijacu. Pa to neće ti kažu, ali ja znam. A nekada je bio običaj, malo smo skrenuli s njima, vraćamo se, da seljaci recimo okopavaju puno, okopavanje da se uništi korov. To je ono kad je bilo, nema leba bez motike. Danas nema, niko više ne kopa. Ne. Zašto? Pa bole leđa, drugo, nema se vremena, mora da se trči kući da se gleda realiti. I onda on celu noć blene, gleda realiti, onda ne može da ustane. I kako onda reše problem korova? Pa totalno. Samo total. Stavi onu kanister, onaj na leđa, ali još bolje na traktor i prska. To je ludilo. To je ludilo, to ljudi ne mogu da shvate. Lepo, ono i samo šiba, total i to.
A evo malo se raspitaj kod ljudi, videći što je ludilo. Jer Amerikanci imali problem sa Vietkongom što ih ne vidi. Oni lete helikopterima, lete avionima, ali ih ne vide od lišća. I onda bace te defolijante, to je taj narandžasti agens, otpadne lišće, onda ih oni vide, mogu da ih gađaju. Međutim, onda je nastao problem. Pa oni su se razboljevali isto. Vojnici američki. I to masovno? Masovno, da. Od agenta Oranž? Pa od tog... Narandžastog agenta? Da, da, da. To. E onda to malo nešto izmenjeno, to je taj total. Ali u Americi vi, ako ste bili zatrovani agentom Oranž u ratu u Vijetnamu, vi možete tražiti ogromnu odštetu od države. Ko će ovde da ošteti ljude koji su bacali total? Pa oni su sami sebe oštetili, ali oni to nisu svesni. E to se lepo talože, oni misle to sad kao ništa, kao isparik. Pa imaju one bajke kao karenca, znaš. Kao isprskaš nešto i onda to vremenom nestane. No, ili opereš. Opereš, da. Opereš, da, da, da. Pa skine se. Skine se, a što je ušlo u jabuku do srži, nema veze, do koštice. Da. Pominjao si svinje. Srbija je vekovima bila područje za uzgajanje svinja. Zašto i kako? Pa zato što su velike bukove i hrastove šume. To je, one su idealne za svinje. Jer svinja, ona je teška, ima papak mali, i kad je zemlja raskvašena, ona svojim papkom utisne duboko žir u zemlju. I na taj način ona i pomaže sadnju šume. A onda izađu te mladice na proleće koje svinje rado jedu. Zelene stabljike. I zato kod nas ranije, to se više ne koristi taj izraz, da bude lubaci, malo etimologije, govorilo se za nekog ko se ugojio, kaže vidi, ali se užirio. Ima kod Rusa, postoji taj izraz još. Jer kao svinja, ugojio se od žira. Žir mast. Žir proizvodi mast. I to je bilo, da kažem, zdrava hrana. To niko nije mogao... A koje su to bile sorte svinje? To nije ovo moderno bila svinja. Pa obične sorte. Neke, mislim... Domaće, neke male, crne. Pa male neke, koje ništa im ne fali, jer... Aj, sad kad pričam ove poljoprivredne teme, ali dobro, mislim... Znanje i manje. Da, znanje i manje. Vidiš, ovi sad štite svinje, ne znam, a šta je fazon zašto se svinja valja u blatu? Jesi razmišljao nekada to? Ne. E, svinju napada buva. Napada je krpelj, pije krv i može da se razboli. Ali ona kad se uvalja u blatu, ona izađe i to se blato osuši na njoj. I kad otpadne blato, otpadnu i ti krpelji buve. I ona se tako čisti, super je, zdrava i srećna i vesela. Zato se svinje valjaju? Pa da. To je najbolja preventiva od svih bolesti. Još ono, jurcaju to. Ne znam da si vidio nekad prasiće male kako oni trče. Kao strele, pa to da vidim. Su brzi? Pa brzi su, kao ono... Ono, možda ga zameniš nekim malim kućetom s pulinom kako briše, ono, kroz šumu. Brzi su, znaš. Tako da, eto, to je bilo glavna hrana. To je bila glavna hrana. I normalno lov, ali to je za vlastelost, znaš. Nisu kmetovi smeli pa, dole? Pa, smeli su, ali... Sitno? Sitno, nešto kuvate na zamku ili to ovako baš da jure jelene, ne znam. Zeca tipa. Zeca, da, to može vevericu da pojedu, što da ne. Veverica se jela? Pa sve se jede, što? Ja sam čuo da u srednjem veku tada su jeli sve živo i dabrove i nema šta nisu jeli. Sve se jelo, da. Ima, to je isto interesantna priča u Posavini gde katolicizam bio dominantan posle, da kažem, turske invazije. Istrebljeni su dabrovi. Zašto? Pa zato što kao dabar je posan. Jer živi u vodi. I takve gluposti to je. Ali to je priča koja važi za dobar deo katoličke Evrope. Da. Zato imaju manje populacije dabrova. Pa da, kao živi u vodi i kao... Onda... To je katolička crkva dopuštala u srednjem veku. Pa kao posno je. Pa možda zamisliš dabar koji ima salo, čoveče. Ono je hladno i vodi, ono. Masan, ono ne može biti masniji. Ali oni su sve živo jeli, jeli su i te žirove i pečurke i sve što su našli. Da. Pa mladice isto, Koje mladice? Pa raznog drveća, ono, sveže lišće i to. Sve se jelo.
Jer znaš kad nađu ove po Evropi, ovim tresetištima, kad nađu ove leševe što su ljudi ili ubijeni ili upali u živo blato pa da. Ostali. Uglavnom u želucu nemaju ništa, samo neku travu i to, znaš. Jako se skromno i sirotinski živelo, znaš. Bukvalno su ljudi pasli travu. Koliko se jelo mesa tada? Pa malo. Vrlo malo, to je retko bilo. A to danas, znaš, ono, kad kažeš to je neverovatno, znaš, ali skoro se nije jelo uopšte meso. Jeo se dosta bobi, ove, tako neke mahunarke, tako nešto. Pečurke? Prosa je bila. Na ne žito? Pa više prosa. Žito je, da kažem, malo gospodska stvar, onako. Ječam isto i tako. Pa kako se to zove? Cerealije, eto to. Naravno, nije bilo kukuruza i krompira, sad ti zamisli danas da nema kukuruza i krompira, kao šta da, bi... Da, to je stiglo iz Južne Amerike. Iz Amerike, da. Nije ni bilo ni paradajza, ni paprike. Jeli, tako je, šta bi jeli. Ali jelo se razne bobice, znaš. Drenjine i tako. Učio sam da su jeli dosta bundeva raznih. Pa da. Tikve, kuvale se, rendele, ono se... Repa. Repa, repa koliko hoćeš se jela. To je bila isto glavna hrana. Repa. A dok u planinskim krajima ljudi su od gladi spašavali mleko i mlečni proizvodi? Da. Sir, to, taj skorup, kajmak, to. Dobro, to je, da kažem, na planinama. Ovako, seoski život dole... Pa nemoguće, to je od kraja do kraja, kako, koji kraj, gde je stočarski, gde je poljoprivredni, baš onaj orački, da kažem. A to su bila velika vlastelinstva. E, na njima je bilo svega, bilo i meda, i voća, i pšenice, i to. Znaš. Ja uvek pominjem, Dečansko vlastelinstvo ima 13.000 zabeleženih ljudi, koji su nekoj obavezi imena prema manastiru. A to je ogroman prostor. Praktično cela Metohija i tamo kad prođeš kroz Rugovsku klisuru, veliki deo Crne Gore pripada Dečanskom vlastelinstvu. To je baš ogromno vlastelinstvo. Ogromno, ozbiljno. Ali to je i radilo, funkcionisalo. Svako je znao šta radi i to. Imali su ribnjake. Ribnjake, trgove, ubirao se porez u trgova. Trgovi su bili kao pijace danas. Kao pijace gde se plaćalo da dođeš da budeš tu, da izložiš nešto što imaš, da dovedeš stoku ili šta. Da prodaš. Da, i onda tu je bilo, kako bi se danas reklo, keša. I često su, imamo primere, baš ono što sam sad skoro nešto čitao, da, recimo, pokloni se nekom manastiru, vlastelin sa svog imanja ima trg. I pokloni prihod od trga nekom manastiru. Znaš. Tako da, to je to. Šta se od alkohola proizvodilo na našoj teritoriji u srednjem veku? Vino. Vino, da. I sad ne znam kakva je bila receptura, ali verovatno je bilo vino od grožđa, znaš. Što se za današnje vina ne zna od čega su. Kako mi ne zna? Pa, ko zna, mislim, hemija, znaš da je otišla, to je. Ali bila su vina od grožđa? Pa od grožđa. A rakije? Pravine, to ne znam za rakiju. Ne znam kad je počela ta destilacija, to mi nije jasno. Pošto za to ipak treba kazan i to, a to pitanje... Pa ne znam kad je počela destilacija ta, znaš. To ne znam. Ne znam da li se uopšte zna vreme kad se to počeo da se peče rakije. Nije to baš bilo uvijek. Jer ja ne znam da u... Nisam našao izvorima da se pominje rakija ili bilo kako to neko žestoko piće alkoholno. A pivo? Pa piva je bilo nekog, znaš, ono. Pivo, da, pa ono je najstarije. Zato se zove pivo, jer se pije, jel? To je prvo piće neko. Vino je elitna stvar za gospodu. Pa ima neki vic, kaže, izmišljeno kao pivo da ostane se pije sirotinja, a gospode da piju pivo. O, vino. Bogatašik. Uvek je bilo raslojavanje, znaš. Mada pivo je najstarije, imaš ga ono od Hetita, pa pre toga Sumeri, Egipat. Na koji način je dolazak crne kuge uticao na život na ovim prostorima, u srpskim zemljama?
Koliko su oni bili kao prvo pogođeni? Misliš ono 1346. na tu kugu, misliš? Da. U udarnu ovu kugu. U udarnu koja je satrla Evropu. Pa ne znam, znaš, jer prvo Srbi nisu živeli, mi smo bili seosko stanovništvo. Bio je jedan jedini veliki grad, pravi grad, Novo Brdo. Oni kad su ga Turci zauzeli, imao 40.000 stanovnika. To je baš puno za to doba. 1455. da. Pa 40 dana je bombardovano Novo Brdo, da se preda. 2 godine posle pada Carigrada zauzete Novo Brdo. Tu je mogla se pojavi neka kuga, ali ne znam po selima kako bi se raznosila, vrlo teško, znaš. Jer su bila razuđena se. Pa razuđeni, odvojeni izvori vode, malo kontakta, znaš. Tako da, a u nekom Dubrovniku, da. Na Primorju je... Da, Kotor. Kad govorimo o ovom našim ozračju srpskom, a ovo ne znam... Jer sve su, gradova je bilo 5-6 ucrtanih srednjekovnih srpskih gradova na firentijskim mapama iz 15. veka. Koji su to gradovi? Pa, recimo, Žrnov. Iznad Avale, u kojoj si posvetio knjigu. Gvardija, kako piše Gvardija, da je Turki, Turska straža. Ima Beograd, Smederevo, Užice, ovamo sa dole na jug, Niš nije bio u to vreme nešto. Postoje, bilo je Skoplje, to bi bilo to, znaš, to je i Novo Brdo. A to ostalo su sve bila sela? Pa da, sela i to razbacana, jer ljudi su... Teško, znaš, danas kad ideš pa kao sedneš, odvezeš se negde 100 km, znaš, ranije da ideš da putuješ 100 km, to je bre ozbiljan put. Ozbiljan put. Ti možda prelaziš 34 km dnevno, peške. I na konju isto. Umori se i konj, tako da... To je... Ta kuga je poznata po tome što je žena cara Dušana, carica Jelena, ona se iskrcala na područje manastira Hilandara, sišla s broda. I kasnije Brankovićka sultanija Mara isto došla da daruje manastir na Svetoj Gori, pa je Bogorodica zaustavila, ima mesto gde je stala Mara, ostavila darove i vratila se na brod. Tako isto ima mesto dokle je došla carica Jelena. Interesantno da, recimo, danas Grci uopšte neće reći da je to bila Brankovićka Srpkinja. Nego? Pa, sultanija, samo kažu. Tako da, to je, kod nas uvek ima to, taj neki žal, nemamo tu čvrstinu da isteramo to što je naše, što je naša istorija, da kažemo, čekaj bre, ovaj manastir, on je bio naš, njega je podigao, govori o manastiru na Svetoj Gori, njega je podigao despot Jovan Uglješ. Ovaj manastir je podigao taj, ovaj manastir... Šta je naše na Svetoj Gori? Pa ništa nije naše. Pa dobro, Hilandar je sad trenutno naš. Pa nije. Kako nije? Grčki. Mislim, pripada Grčkoj. Dobro, zar nije deo Srpske pravoslavne crkve? Jeste, ali evo, nije. Zato što je pod drugim patrijarhom, nije pod našim. Pošto cela Sveta Gora pripada... Nije pod Vaseljanskim patrijarhom. Vaseljanskom patrijarhom. I onda, vidi, sad se recimo renovira... Renovira, kao da je kupatilo, kakav glup izraz. Obnavlja se Hilandar, ali se obnavlja tako da svaki taj kamen, svaku tu ploču, bilo šta, odobravaju Grci, Grčki zavod zaštite spomenika. I onda, kao, šta se mi tu pitamo? Znaš, to je... Ne znam, još to ne... Gde me nađe, bre, s ovim, bre? Daj nešto lakše, daj ovim seljacima da pričamo. O kojim seljacima? Pa ovim što trskaju, o totalu, bre, ovo. Što rade? Pa da, ovo je, bre, mnogo teška priča. Bio si nedavno na Svetoj Gori? Pa jesam, odem često kad god mogu. Kakvo iskustvo ima sa Svetom Gorom? Bio sam, pa mogu da ti, evo, ovako, bio sam u dva grčka manastira i u jednom
ruskom, dole na moru. Nisam se peo gore u stari Rusik, nego sam bio u Pantelimonu i Pantelimon mi izgleda taj koji je na moru, kao, izgleda kad ga gledaš iz daleka, kao Monte Carlo pre 100 godina, lepe zgrade, secesija, oni, to je veličine centra Knjaževca, onako, velik, ozbiljni manastir. Pa reću ti, kod Rusa je sve ono grande i onda meni najveća senzacija je bila na ručku, znaš, bila je slava, u stvari praznik jedan veliki, i ovaj, po stolovima, neko iz mog društva je brojao stolove, za stolom sedi 20 ljudi na ručku, gostiju i monaha. Bilo je najmanje 700 ljudi u istom trenutku na ručku, u jednoj sali. Da li možeš da zamisliš to? I sad ti ljudi treba da uđu i treba da izađu. Izlazi se jedno 10 minuta. I ovako ja sam bio udaljen od igumana kao tebe, ovako. I uvukao sam sve jedan hor koji sve vreme peva. Fantastičan ruski hor, 8 monaha pevaju, to su glasove, ne možeš da zamisliš. I tu prolaze ljudi, izlazi. I sad s one strane stoji iguman sa metropolitima i blagoslovi sve koji izlaze sa ručka. To je bukvalno srednjevekovni ceremonijal. I zaista možeš da vidiš kako je to funkcionisalo u srednjem veku. Gore je zvono, ono, ne znam koliko tona, 20 tona ili ne znam, 10, nebitno. Koje sve vreme tuče, zvoni, oni pevaju, oni izlaze. To je ono što kaže da se naježiš. Jer je, a ja se sećam vremena kad sam bio prvi put pre 35, možda i više godina, ne znam, ko zna, ove, i više. Ove, još za doba komunizma? Da, da je možda bilo, pa ne znam, desetak monaha, 20, u Rusiku, u Pantelimonu, kako ga sad zovu. Jer, znaš, kad si me pitao šta o Nemanjićima da ti kažem, recimo, ne znam koliko ljudi, znaš, uopšte uzme da čita Domentijana ili Teodosija, biografiju Stefana Nemanje, naš. Uopšte, o Svetom Savi to, iz originala. I bili su Rusi sa Svete Gore kod Nemanje na dvoru. Verovatno u Rasu tamo. I kaže pisac, biograf, kaže, ne intko, no Rusin. Znači, da su Srbi u srednjem veku nisu smatrali Ruse za strance. Izrikom kaže, ne intko, ne stran neko, no Rusin. I vidiš da ima isti nastavak kao Srbin, Rusin. A danas su kod nas Rusini neka nacionalna manjina. Miška, to se odnosi na ove... Pa ne znam na koga se odnosi. Kao to je drugi narod, to nisu Rusi. Kao da, a to je najstariji naziv Rusa, Rusin. Znaš, tako da, eto, kažu kad si me pitao nešto o Nemanjićima, eto, to mi pada na pamet. Tako da izvlačim onako po asocijacijama iz sećanja nešto što bi možda... Sti obišao celu Svetu Goru? Pa, uglavnom. Da, nisam se popao na Atos. Nisam nikad išao na Atos. Možda ću ići u maju. Ali, mislim... Ja šta im preporučuju ljudima da posete tamo? Pored Hilandara, naravno, koji je... Pa... Dobro, pored Hilandara, pa da idu u manastire prema Atosu. Tamo, recimo, ta Karulja, gde su one ispusnice. To je za ozbiljne planinare. Tu ljudi žive u pećinama, negde može da se priđe samo sajlom. Ili da mu da se doturi hrana i tako. Nekad i umru i ne zna se da su umru, nego samo se vidi da ništa ne uzima više hranu ili nešto i tako. E, to izgleda nestvarno. I ono što je interesantno, ja sam pričao s jednim našim monahom koji živi sam u tom baš izolaciji. I on kaže da uglavnom nema više, to je recimo interesantno, od tih monaha koji sami, samci ti, ima jedan Grk samo. Uglavnom su Rusi, Srbi, par Rumuna i to je to. Kakav je to život? Pa, verovatno njima divan. I ovaj, što sam pričao, mlađi momak, on izgleda perfektno, zdravo, normalno. Ne možeš da veruješ da živi čovek sam.
Da li oni jednom nedeljno ili možda dva puta mesečno se okupe na nekoj liturgiji ili negde u nekoj crkvici tamo na Karulji, ne znam tačno, ali što se tiče Atosa, mogu da se popnem sigurno, ali ne znam kako ću da izdržim spuštanje. Kako mi je spuštanje? Pa teže je spuštanje, znaš, jer je veliko opterećenje. A koliko je visok Atos? 2033 metra. To ideš, je baš veliko. Ideš sa nule, znaš. Pa ti kad god penjaš, kako kažu planinari, ti ne ideš nikad sa nule. Ti kad se penješ na avalu koja je 500 metara, ti polaziš iz Pinosa, razumeš? Imaš da savladaš tih 200 metara. A sad zamisli 10 puta toliko. Znaš, mnogo je. Ili ideš baš od mora. Ali silazak je težak. To je to ljudi ne znaju. Sad ja sam dosta, sam upropastio noge, znaš. Si bio u vatopedu? Bio sam. Bio sam u vatopedu. Lep je vatoped. Bio sam u Esfigmenu, Svetog Pavla, Popokareji, u našoj isposnici. Tako. Pa, znaš šta, ima tu dosta da se obilazi. Jer nekad te ograničava vreme, nekad te ograničava dozvola. Znaš, taj je Diamonitirion. Znaš, on je, ti dobijaš dozvolu za taj manastir i imaš rezervisano za te dane. Znaš, sad je velika navala, znaš. E, sad imamo, ja mislim, kod Rusa imamo popust i oni kod nas. Možda dođeš nenajavljen, recimo kad bi došli na Strojca, na primer, u Pantelejmon, oni bi vam dali neke duše, kako baš nema mesta, a uvek ima mesta sem kad nije slava, pa bi možda spavali u nekom hodniku. Ali bi dobili sve, čistu posteljinu i sve. Znači, to za Srbe važi specijalan tretman. Kao i za Ruse. U Hilandaru imaš uvek 20, najmanje 20 slobodnih kreveta, ako dođu tako, da kažem, neki gosti. Jer on ima veliki kapacitet, taj novi konak koji je napravljen izvan manastira. Ja prvi put kad sam išao, spavao sam u manastiru, znaš. U tvrđavi. To je poseban doživlje bio. A sad ono, kad dođeš, pa spoje kao u nekom hotelu, to je sve funkcioniše, topla, hladna voda. Kako je bilo nekada to? Pa ja kad sam došao, to je bio, da kažem, manastir srednji vek. Tad nije bilo ni interneta, nije bilo kompjutera, nije bilo grejanja. Bukvalno pravi srednji vek. I, znaš, ono, sada, šta je, znam, ne znam. Dobro, ja sam ostario, znaš. Pa možda malo drugčije gledam, ali mislim, manastir treba da bude manastir, da bude tradicionalan. Ali dobro, nije ni bitno sa šta ja mislim. Šta, koliko ljudi toliko čudi, na kraju će da se glasa. Je tačno da u jednom trenutku su Srbi kontrolisali pola manastira na Svetoj Gori? Pa jeste. Pa evo, kad je ruski manastir zapao u bedu za vreme tatarske invazije na Rusiju, pa kad je Srbija proširila svoju vlast na taj deo Romejskog carstva, današnje Grčke, Halkidike, znači Makedonije i Trakije, car Dušan je dao ista prava i stavio ruski manastir u isti rang sa Hilandarom. U isti rang. I to je ostalo. To je ostalo do danas. I Hilandar imao velika imanja izvan. Na samoj Svetoj Gori, ali i izvan Svete Gore. Velika imanja, njive, kuće, u Solunu, vamo, namo, znaš. I sad ima dosta toga. Ali neki su preuzeti davno, neki skoro, manastiri ili skitovi. Sad ima tu terminologija sad da ne... Neki su i obnovljeni zašto su zamrli. Neki su obnovljeni i tako. Ali to je jedna interesantna priča. Znaš, kad dođeš, nije to totalni presek kao da si ušao u srednji vek, znaš. Ne može više to da bude. Ali osjeti se, stvarno se čuva jedna atmosfera, znaš. Recimo, meni je bilo simpatično u ruskom manastiru, idu oni električni automobili, kao za golf, da me prave buku. To što se ljudi prebacaju negde u njivu ili šta je, znam. To je, recimo,
u redu. Nekad se išlo na magarcu, na mazgije ili nešto. A sad vozi to nešto kao, nije, ono, nema golf štapove pozadi, ali ima nešto, neke motike stavio čovek i vozi. Tako da, eto, to je interesantno. Inače, mnogo bio dobar ručak, da ti kažem. Kako misliš? Kod Rusa, uff, kakav je bio ručak slavski. Mislim da smo jeli sabljarku. Ribu? A sabljarka. Od ovako 2,5 cm, mislim, šnicla. Zamisli to za 700-800 ljudi, sve isto. U isto vreme se jede. Šta mi znamo danas o istorijskoj ličnosti Kraljević Marka? A, rekao sam ti već i moraš da pozoveš Marka Aleksića. On je napisao knjigu odličnu o Marku Kraljeviću. Ali uglavnom ono što znamo i generalno tačno ono što znamo iz narodnih pesama. Ipak se on suprotstavljao Turcima. Nije bio turski vazal? Pa kako da ti kažem, ja ne znam ko nije bio turski vazal posle, da kažem, pogibije kneza Lazara. Taj je bio i Vuk Branković, verovatno. Dobro, i njega su Turci ubili. On je umoren u zatvoru. Mnogi. I sad nešto izvučen kao Marko Kraljević, a on je u stvari i kralj. Znaš, od 1300... Kako kralj? Pa, evo sad ću ti reći, kad mu je poginuo otac, 1371. 26. septembra na Marici, on je momentalno kao najstariji sin postao kralj. I on je kralj Marko. I takav kao kralj je poginuo na rovinama. Eto, recimo, to je jedna zabluda. Mislim, Kraljević, to je princ. Kad se, ono, princ Marko, Kraljević Marko, King Marko. Njegov grad se nalazi danas u Prilepu, u Makedoniji. Jeste. Pa ja uvek to, kad god imam prilike, mnoge srpske oficiri, znaš, su pisali memoare iz Balkanskih ratova. I to je jako sve dramatično. To je jedna, eto, to je fantastična jedna priča. To možda nekad da napravimo samo o tome priču, znaš. Ali da reći ti ovo, da naša vojska je letela, srpska vojska, u Prvom Balkanskom ratu. Svaki Srbin je hteo da bude prvi da uđe u Prilep. Koliko je to živelo u narodu? A on je danas kao klasična historiografija, taj mainstream, nazvoj to kako hoćeš, ga predstavlja kao nekog kvislinga, znaš. Kolaboracionistu, nešto. Ne shvataju duh vremena. On je stvarno u narodu, nije taj mit i ta legenda nikad nije bez veze. Nikad nije bez veze. Znaš, kaže, Ilarion Ruvarac je dokazao, ne znam, da nije kao, da nisu Vukašin i Ugljaša ubili cara Uroša. Jer je on umro posle njih. Pa nisu ga ubili fizički, ali su mu oteli državu. Uglješa se prosirio, otišao tamo skroz, ono, do Keramote, onog aerodroma grčkog, prema Kavali. On je otišao, sačuvaj Bože, koliko na zapad. A Vukašin je držao ono svoje deo, da kažem, Prilepe, ono što je nasledio posle njegov sin. Tako da, eto, to ti je, posebna priča, ali jako lepe te detalje iznosi. On, recimo, se dva put ženio, Kraljević Marko. I možda tu ta legenda o tom njegovom kao mačo biznisu, gde su ga vole devojke, rujno vino, zezanje, ovo, ono. Znaš, kao... Da ima neka i osnovu u tome da je on bio ženskaroš. Pa ne znam, kako ti kažem. U ovo vreme, znaš, i u ono vreme, to su potpuno različite stvari. Kako mislite različite stvari? Pa, kralju je nekad pripadalo to. On je mogao da bira žene. Nije da mogao, mislim, kako ti kažem, to je bilo njemu primereno. Pa imaš... Bilo je normalno se oženi dva puta. Ma i pet puta. Pa kralj Milutin se ženio pet puta. To njemu pripada. On šta sad hoće da mu kaže, ne može da se ženiš.
Ne znam, kao ima neki zakon ili nešto. Razumeš? On je na kraju poginuo, boreći se protiv... Da, ima ta njegova legendarna izjava, kaže, ako treba neko, ja nek prvi poginem, samo hrišćani da osvoje pobedu. Ja verujem da je to rekao. Da to nije izmišljotina. Znaš. Verovatno mu je bilo dosta svega. Da ne koristim neke teže izraze. Mogu da zamislim šta je on sve mislio. Jer on, Kraljević Marko je bio pravi Srbin, znaš. Njega svojataju ove druge entiteti. Makedonci, recimo. Bugari. Kao svojataju ga. Međutim, on je, što kažu, original, što bi rekli Nišli. Pravi Srbin. I sad ti hoćeš da budeš Makedonac, a Kraljević Marko je pravi Srbin, Mrnjavčević, od Mrnje. Nije mu prađed bio Mrnjevski, ili Mrnjev, ne znam kako bi rekao. Znaš, zna se to. Tako da, eto, rekao sam ti, pozovi čoveka, pa... Takođe postoji legenda o tome da je on nije umro, nego da je u nekoj pećini da će se probuditi. Da, jeste, pa to je iz starih vremena, ono, da se dobija božanske, da kažem, karakteristike i kao... To je iz najstarijih naslaga, iz najstarijih vremena, o tom ponovom buđenju prirode, kao što ponovo izlazi sunce, kao što ponovo dolazi proleće, tako će heroj ponovo doći. Isto je i za Fridriha drugog, kruži legenda. Da. Pa to je ovaj, to je iz najstarijih vremena. To je o obnavljanju života. I to je to. Pa u stvari nije se rodio ponovo Kraljević Marko. Kao Kraljević Marko. Ali se rodila čitava jedna generacija vrhunskih heroja. Pop Luka Lazarević, Hajduk Veljko, Karađorđe, ovaj, Milenko Stojković, pa ne zna se ko je bio Kursula, Jovan, ne zna se bio ko je bolji, hrabriji, veći junak. Znaš, ja uvek kažem Karađorđe kad je ranjen, znaš, ranili ga Srbi. Naredio Nenadović, kačili se tamo ko nekih para iz Kele i on naredio plotunom da pucaju na Karađorđeve momke. Znači, to je, pazi, posle toliko godina turske vlasti i vekova, rodi se jedna generacija koji su isterali ceo rat. Mi smo u stvari, da kažem, kao Srbi, mi smo uništili tursku carevinu. Nije uništio ni Rus, ni Švaba, ni niko, nego direktno Srbi. Direktno smo mi uništili. Jer mi smo ih, koliko su oni nas pritiskali da ovde dođu, mi smo toliko njih terali, mislim vremenski. Preko 100 godina. I više, kad računaš one čarke i ratove, Kočinu, Krajinu i pre toga, znaš. To je trajalo i trajalo. 150 godina. Znači, nije to bilo tipa osvojili su Srbiju i onda ništa, pa prvi srpski ustanak. Ne. Bilo je prvo... Bilo je nekoliko kratkotrajnih propasti turske vlasti. Generalno na poluostrvu, recimo kad su poraženi 1683. godine kod Beča. Njih su Austrijanci terali, doterali do Beograda. 1688. su isterani Turci iz Beograda i posle su terani dole niz dolinu Morave i dolinu Vardara kad je krenula turska kontraofanziva jer je kod Nemaca se pojavila kuga. I njihov glavnokomandujući je umro od kuge, koji, mislim, dan pre toga se našao u šatoru sa našim patrijarhom, koji nije obolao od kuge. A Piccolomini je umro čovek. I onda ide ta čuvena kontraofaziva kad su upustili Bašibozuk i Tatare, Turci, i Srbi su u strahu ispraznili Metohiju i pošli za patrijarhom na sever. I tako je krenula se oba Srba. Tako je. To je to. Ali i tu je bio, znači, prekid turske vlasti. To ljudi ne shvataju, znaš. Drugo, Beograd je pao te 1521. Znači, ovo sad gde mi živimo,
je bilo oko 250 godina po Turcima, kad se sve sabere, znaš. Jer je bio oslobođen Beograd i 1718. do 39. bio pod austrijskom vlašću. Znači, nije bilo Turaka. U to vreme, 1737. pada ta druga seoba Srba pod Arsenijem Šakabendom. Isto patrijarhom. Kad je dopunjavano, da kažem, ovo preko Save i Dunava. Tako da ima mnogo stvari... Razumeš, ljudi ne znaju. To je to. Baš ne znaju onda kao... To je legendarna priča. Kao o Kraljeviću Marku, što je legenda, tako i legendarna priča da su Turci bili 500 godina. Jesu bili 500 godina u Skoplju. A nisu bili 500 godina u Beogradu. Razumeš? Eto, to je ovako, kroki jedan. I nije, znači, turska vlast bila tako monolitna kao što se predstavlja. Male pukotine, dobre. Svaki taj njihov poraz je značio nešto, znaš. Kod naroda se nešto obnavljalo i tako. Drugo, naš narod nije prešao ko stoka u Austriju, nego je tražio privilegije. Da dobije privilegije, jer su rekli, pa mi možemo i kod Turaka da budemo raja, nećemo sad da budemo kod Česara, da budemo kmetovi. I to je ono isto što nikad se ne kaže do kraja. Turci su s oružjem jurili Srbe, Srbi su s oružjem prešli u Austriju i dobili su privilegije. I pozivno pismo su tražili da dobiju, da nisu došli kao uljezi. To danas niko ne pominje u glavu. I ne zna se za to. Ne zna se za to. Naši su ljudi u ono vreme bili toliko pametni da su tražili pozivno pismo. Pazi to, čoveče. To je visoka diplomatija. Eto, pa mogli bi ovome da pričamo, bre, ono, zimski dan, zimsku noć celu. Kakav je bio odnos Srba i Mongola? Ne, ništa posebno. Oni su prošišali samo, znaš. Kako su oni osvajali Srbiju? Da li je to, kako je to? Nisu osvajali, oni su samo prošli izviđačko-pljačkaški pohod. Mala grupa, recimo 1000 konjanika, što je strahovita snaga za ono vreme, prošiša, oni su u stvari, Mongoli su jurili mađarskog kralja i on je pobegao na ostrvo. Sa kopne pobegao na ostrvo. A prošli su u jednom trenutku, kažu da zbog tog udara Mongola, da je povučena sedište naše crkve iz Žiče koje je u Ravnici. Povučena je u peć, odnosno tamo gde je pećka patrijarša, gde je malo zavučenije, lakše za odbranu. To je jedan od razloga. Nema nikakvih odnosa tu između Srba i Mongola. Oni su prošli i otišli. To je to. Jer oni su već znali, posle toga, šta znam, nema ničeg. Ja ne znam, eto. Srbi su učestvovali, bili su jako bitni u bici kod Angora u Maloj Aziji, kada su Turci ratovali protiv Mongola. Da. Pa oni su tu strahovito poraženi, Turci. Imali su, jednostavno, bolju vojsku su imali Mongoli. Za taj način ratovanja, ta laka konjica, to oni su izdominirali, kako bi se danas reklo. Razvalili su Turki. I najgore je prošao Bajazit. Njega znaš to šta su mu radili. Šta? Njega su skinuli golog i stavili su ga u kavez. I onda su ljudi mogli na vašarima po Aziji da gledaju turskog sultana golog kao majmuna. Znaš, imaju još surovije. Ali interesantno da je despot Stefan uspeo da izvuče tu svoju jedinicu, mislim. I da čak otkupi sestru, da je, jer je harem isto zarobljen, znaš. Tako da, to je odgovaralo tom trenutku ratovanja, to je bio vrh te lake konjice što su imali Mongoli. Ali posle toga već, znaš, sve više ulazi vatreno oružje i
U to vreme još vatreno oružje nije bilo... To su bile neke spore, velike. Nije moglo da reši ništa. Ništa nije moglo da reši. Toliko je to bilo primitivno. Pa da, to je 1402. Pa gledaj, recimo kad je rušen Carigrad, znaš, oni su izlivali topove, to recimo više mogli da zovemo merzerima, ali i topove. Tu nad mestu odakle će da gađaju. Naprije se kalup i tu se izlije, neka barijera se naprije od kolja, šiblja i tako dalje, izlije se tu. I kad su osvojili Carigrad, Turci su izlomili te topove, samleli su ih, ponovo metalni prah, napunili kožne vreće na kamile i doterali su do Novog Brda, gde su ih ponovo izlili. Isti taj metal koji je korišćen za rušenje Carigrada, korišćen je za rušenje Novog Brda. I to je jezivo, recimo, što kad su dečaci srpski koji su zarobljeni, kad ih je probrao sultan, znaš, to se isto ne priča tamo. Za harem, jer to nisi mogao da vidiš u turskoj seriji. Turski sultani su imali muški i ženski harem, znaš. A šta ćemo muški harem? Pa ne znam šta ti misliš. Kako se zovu ti ljudi danas? Ima, nekad su bili, jedno su se zvali, sad se zovu drugčije. Sad se zovu LGBT populacija. Da. Oni su bili rešili da ubiju sultana kad su vidjeli kakva ih sudbina čeka. Međutim, Turci su valjda to čuli i šta znam, i onda su ih užasno kaznili, znaš. Jaja su ispekli u pepelu, kokošija, i stavili su im na žile ruku, na laktove i na koleno. I spalili su im žile da ostanu bogalji. Pazi to. Pazi to. Staviti jaje ovde, usijano, i zatvoriti ruku i veže. I gotovo, ćao. To je taj kulturni doprinos, znaš, Turaka, koji se često zaboravlja. Znaš, tako da, posle kad razmisliš malo, pa taj bitka kod Angore dala je Srbiji 25 godina mira. To je taj mali renesans srpski, kad se razvio taj moravski stil, resavska škola, to, Resavaj. I mnogi manastiri koji su podignuti u to vreme, doba despot Stefana. I posle doba Đurđa Brankovića. Od 1427. onda Đurađ preuzima despotski tron. Tako da... Ima tu svega, znaš. Šta je u stvari bio red zmaja? Jao, ne znam. Ja sam to video negde, Ja ne znam, znaš, ja mislim da je to neko pomodarstvo, znaš. A ne znam ništa o tome. Ne znam odakle ljudi imaju te podatke. Bio sam jedno, pa, baš mislim u Resavi manastiru, pa u crkvi, pa stavili kao neke zmaje unutra, crkvi, nešto odliveno, kao ne znam da li lično zmaja, da li na kornjaču, nešto bez veze, to kao tamo nešto. Kao neko bajanje, nešto kao. Možda veruješ u crkvi, čoveče. Nešto kao, neke male, ono, odlivce, neki mesing, šta li. Kao, pa čekaj, jer, Jesi pitao ti Milana Vidovića nešto tome? Pa, pitaću ga. Pa to njega pitaj, čoveče. On to čovjek proučava. I on je majstor reda toga. Kakav je bio odnos Srba sa krstašima? Kako kad? Nekad bio dobar. U prvom krstaškom ratu su prošli. Išli su kroz primorje. Kroz ove primorske srpske župe. I priredio mi je Bodin banket u Skadru. Danas to je bio dvor srpski, se nalazio u 11. veku u Skadru. Danas Skadar nalazi u Albaniji, znaš, to možemo da zahvalimo, ja mislim, najviše Englezima, znaš. Jer naši dvorovi, naših vladara srednjevekovnih, uglavnom se nalaze u inostranstvu. Gledaj,
ako uzmemo da je Ston inostranstvo danas. Gde je Ston? Pa u Hrvatskoj. Na primorju tamo, kažem, blizu Dubrovnika. Onda imaš Skadar u Albaniji, Skoplje u Makedoniji. Znači, naše prestonice, prestoni gradovi, mesta gde je, recimo, Dušan se proglasio za cara, Ser, je u Grčkoj. Krunisao se u Skoplju i tako. I to je, recimo, jedan pokazatelj gde su srpske zemlje, ali sigurno on nije na tuđoj teritoriji nešto radi, znaš. Ston je par excellence srpski grad, kao i Dubrovnik, kao i Kotor, kao... To sve na moru, znaš. Skadar, Drivast, to. A to je danas sve inostranstvo. Pa i Crna Gora je inostranstvo. Mislim, ako ćemo pošteno. A čiji je Skadar? Ja kad sam bio tamo u Albaniji, oni kaže, to Rozafa, neka njihova princeza, nešto zigara. Pa dobro, nema veze, mislim, možda i Šade, ova pevačica, mislim, ne znam, mislim, šta je zvuku zna, znaš. Ko je zidao Skadar? Pa ne znam, ima pesme Zidanje Skadra, pa ti vidi. A šta kaže u toj pesmi? Pa ono, ljudska žrtva, to je kao ključno. A ko je zidao, koja je dinastija, ko je to radio? Pa, srpska dinastija. Sad je to, ne znam, pa oni više nisu Srbi, sad su to, ne znam. Ja stvarno ne znam. Mada recimo i na turističkom sajtu, to je zanimljivo, Albanije, na turističkom sajtu turističke organizacije Albanije sam gledao za sve one, ne znam, Skenderbegova tvrđava, tvrde albansko, sve, ali za Skadar navode da su ipak neki Sloveni tamo ga sagradili, pa da su posle preuzeli Albanci. Pa, Hrvati su sagradili Skadar. Jer ima ulice u Zadru i Jurija, Skenderbega, znaš to? Ne znam. A posla mi čovjek, imam sliku ulici, sliku tablu. Ima na mapi Zadra... Kako Jurija Skenderbega? Juraj Skenderbeg, pa tako je mu je po hrvatsko ime. Jer on je Hrvat, ti to ne razumeš, jer si mlad. Znači, ako nije Šiptar, onda je Hrvat. Ne možeš biti Srbi nikako. Zamisli to. On je baš dobro doprineo puno, znaš, uopšte ima veze s istorijom Skadra, istorija Zadra, Zadar, Skadar, kao, znaš, nemam pojma, Zadar, Skadar. Da li Hrvati tvrde da je njihova država postojala 1000 godina? Da, u snovima. Pa nemoj tešno to, bre, da imamo komunistička misija, nije to onaj moj radio show, bre. Pa se smijem po minut, dva. Mislim, stvarno. Kakvi bi si lud, bre, koji 1000 godina, bre. Pa to je nemoguće, man, ja ne znam za to. Pa 1000 godina zašto su, kad je Hrvatska kao država nestala, kao kraljevina, onda su sklopili, kažu, personalnu uniju sa Ugarskom, i nastavila država da živi kroz Ugarsku, valjda, kao uniji sa Ugarskom. Razumem. Pa, da, interesantno. Pa dobro. Pa tako smo mi, znači, imali personalnu uniju s Turcima. Je tako? Pećki patrijarh je imao ogromno ovlašćenje. Patrijaršija je imala prostor ogroman. Na 10-11 današnjih država se prostavlja. Evropskih. Do Slovačke gore. I to je isto neka vrsta ogromnih privilegija Unije. Ali, mislim, glupo je to reći. Drugo, znaš, to je mešanje ono... Kako ono reče? Onaj baba i žaba. Da. A šta znači personalna unija? Ko se s kim tu? Koja tu persona? Šta znači lična? Ne znači ništa. Preko kraljevske ličnosti Hrvatska nastaje da postoji. Kao Srbija što nastaje da postoji preko sultana, jel? Koji je oženio ćerku kneginje Milice. To je isto neka vrsta personalne unije. Posle su i Brankovićke udavale za sultana. Ne razumem to uopšte, ali dobro, nije bitno. Znaš, oni moraju da naprave neku istoriju sebi. Evo, recimo ti,
I ti dosta znaš o tome, čita si... Ovaj. Pa oni tvrde da je kao njihovo plemstvo to ispregovaralo, dogovaralo i da je nastavila da živi Hrvatska 1000 godina, iako je nije bilo na mapi. Pa dobro. Neka je. Pa neka svako ima istoriju, ali tako? Pa mi smo svašta verovali. Smo verovali da je ona iz Kumrovca. Ko danas normalan može da veruje da ona je iz Kumrovca? Ko da je iz Kumrovca? Tito? Da. Čekajte, Tito nije rođen u Kumrovcu. Pa ne znam ko to više može da veruje to. Čovjek mačuje, svira klavir, jaše konja od Megdana, govori jezike. Gde to nauči? U Lepoglavi na Robiji? U Šlosarskoj radionici? Pa daj. To je stvarno bajka. Znaš, ovamo mi kao kinje Marka Kraljevića, a veruju da je ovaj, taj što je uzao neko ime Broz, da je iz Kumrovca. Pa znaš dokle su išli ti marifetluci, znaš, da bi se dalo naznačiti tom selu po kome je on legendarno rođen. Evo o čemu se radi. Ako veruješ u tu legendu, imaš pravo, čovjek može da veruje šta hoće, to je lična stvar. I ja to poštujem. Ali nemoj meni nametati to. Nemoj mene ubeđivati da je on rođen u Kumrovcu. I da je tamo naučio da svira klavir, da mačuje, to. A da nije bravarski zanat naučio u špijunskoj školi u Pečuju. Jer svaki dobar špijun i agent je morao da zna da otvara kase i brava. I da nosi one male turpice, da napravi kalauzi to. I mi smo gutali te priče potpuno imbecilne, a ovamo mi se tovari hiperkriticizam, gura mi se taj rovarac koji mi objašnjava da on mi to razrešava. A gde su danas rovarci? Da kažu, daj bre ljudi, jeste normalni, bre, on nije prošao pored Kumrovca. Znaš da ima ljudi koji su, bre, doktori istorijskih nauka koji veruju da je on iz Kumrovca. Misli, to ludilo, to slepilo. To je nemoguće, ali je moguće. I ja ti dajem sad direktne primere, klasične primere. Znači, ljudskog ludila, zablude i tako dalje, koje je trajalo decenijama. Niko nije smeo da pisne. Pa znaš da su promenili... Ima Kumrovec i Klanjec. Mesta. Klanjec je bio Srez. A onda je napravljeno da Kumrovec bude Srezsko mesto. Da mu se da na značaj. Jer je najveći sin naroda i narodnosti iz Kumrovca. I ono što uvek navodim kao neoboriva lingvistička analiza, u Kumrovcu se govori ekavski. A on je čitav život govorio i ekavski. Kraj. Da, je zašto su kajkavci ekavci. Tako je. A zašto on onda govorio i ekavski? Zašto je bio dugo u Lepoglavi? U ostalom, nije Lijepoglava, nego Lepoglava. Ko je u stvari bio Tito? Pa ja ne znam, to kažu da ne znam... Nije, znam sigurno da nije iz Kumrovca. To mi je jasno. Ne znam se koliko je tačno ima godina. Verovatno je negde oko 1892. rođen. Pa niko nije mogla, pazi kad nije mogla Smilja Avramov da sazna čoveče. Koja gde nije bila žena. I koga nije sretala. Je studirala pre rata po Londonu, Parizu, drugog svetskog. Znači, pripada toj nekoj generaciji to. Niko ne zna, mislim, ne niko, neko zna, ali to je skupa informacija, znaš. Znaš, bio je sigurno dvostruki agent, znaš, sad, dalje ne znam. I drugarica Jovanka, znaš, znaš koliko ona bila mlađa od njega? Koliko? 35 godina. Dobro, da. Da, to nikom nije smetalo. A kukaju na kralja Milutina što se ženio 5 puta. Ono, što on je ubio bre žene, sahranjivo ih u dvorište. Znaš što? Ko? Pa Broz. Da, on u Davorijenku je valjda sahranio. Pa da.
u dvorištu tamo, kao. To su sve kao nebitne stvari, znam. Tako da, ovi, drugarica Jovanka, znaš. Drugarica Jovanka, 35 godina mlađa. A ti sad vidi. Koliko je on mogao, ako je 92. 42. koliko je imao godina? 50. Kad se završio rat, imao je 53 godine. I ono, a koliko je imala drugarica Jovanka? Po 18. Razumeš? Ali šta me briga za njega, bre? To je, Hrvati vole da je on Hrvat. Šta kažeš za ideju da se on vrati nazad za Kumrovec, njegovo telo? Pa, mislim da bi to bilo dobro. Ja čak imam jedan predlog, ali to neće nikad da se desi. Bar u dogledno vreme. Pošto spomenik, taj što ga zovu spomenik, ne znam jednako, a zidan je kao hram, ne znam da ste o tome pričao, nisam, ovaj, on ima unutra 8 karijatida. Ja sam predložio da se to rasklopi i da se te otuđe te karijatide i to sve da se rasproda. A šta su karijatide? Pa to su neke babe od kamena, znaš, ufačalo neke marame i one predstavljaju žene razne, u raznim tobože narodnim nošnjama Jugoslavije između dva svetska rata. I tačno toliko delova se raspala Jugoslavija malo kad razmisliš posto. Kakav je to lep projekat. Po 12 tona su vada teški tako. Karijatide kao. A zašto je trebalo, mislim, mi smo o tom već pričali, ali treba ponoviti neke stvari kralju Aleksandru da sruši stari grad Zrnov? Pa, brate, otko znam, mislim, to je velika tajna, znaš. To je velika tajna, znači, ja ti kažem, ja sam gledao u arhivama, kad sam tražio podatke, gde god su slike između dva rata, koje su napravljene i zavedene u arhivama između dva svetska rata, za vreme zidanja tog objekta, nigde ne piše spomenik ne znam onako, nego zidanje hrama. Znači, kako hrama? Pa ne znam, brate moj. Gledao ja lično svojim očima. Zidanje hrama? Da. Ima po fazama i onda imaš fasciklu gde su fotografije iz 1933. 34. 35. 6. 7. 4 godine je pravljeno. I onda imaš kako ono, znaš, listaš i svuda piše, ne znam, ta i ta faza zidanja hrama. Nikakav bre, ne znam, ni onak se ne pominje. Hram. Ona, to tebi liči ta zgrada tamo? Liči mi na grobnicu perskog kralja Akira. Prvog. Spolja, isto. U stepenici, kućica, a unutra kad uđeš ima karijatide, tamo nema u Persiji. Ja sam pitao, sad nema veze, ali znaš da ja uvek ubacujem etimologiju. Pitao sam Persijance, znaš, kako oni kažu Kir. Kupio sam na sajmu knjiga davnih godina ovoliku fotografiju tog Kirovog mauzoleja ili grobnice. I oni ne kažu Persijanci Kir, znaš. Nego? Kuroš. To je interesantno. Nije loše znati. Kuroš, Slaviša K. Miljković bi sad svašta rekao. Pa to, to... To, ne, ušao sam na Slavišin teren, brate, ne mogu sad. Sad nema povlačenja nazad. Nema povlačenja. Sad si duboko zašutio. Da, da, gotovo, ne vraćamo se, povlačimo se. Ostavljam, znaš, ono, svako ima svoj resor, ja ovo, malo me sad odvukla etimologija, znaš. Imao sam, ja, dok smo pričali, sjase tih asocijacija, da ti, recimo kad sam govorio o privilegijama, znaš. Da. Etimologija to sad u trećoj svesci, znaš. Ajmo malo otkrem, ovaj, koji još nije izašla, će izaći. Ali će izaći uskoro, mogu svi da naruče. Gotovo, ne, ne, nemoj da naručuju, nego da sačekaju malo, bit će javljeno. Ali kad
izađe svi da naruče. Čekaj, stani. I tamo ima privilegije. Tekst. Dolazi od srpske reči prvi leže. Razumeš? Privilež. Pravo prve bračne noći. To je glavna privilegija. To je, mislim, ako on to Sladiše Miljković. Šta je glavno feudalno pravo? Da bira devojku sebi, sa svog imanja. To ti je u suštini glavni zaplet filma Braveheart. Kad se onaj Wallis tajno ženi, da mu ne bi vlastelin odveo devojku. E, to ti je to. To je prvo, pravo prve bračne noći. Ali to je bilo prisutno, koliko ja znam, u zapadnoj Evropi, kod nas nije. To je specifično zapadnoevropski... Pa nije, ali ja, pomenuo sam ti to, ali ako se to desi, recimo, da vlastelin uzme po sile devojku, kako piše u Dušanom zakoniku, onda on plati, znaš, ima globa. Dobra, baš se dobro plaćalo. Znaš, nije mogao tek tako lako neko da izvadi 12 zlatnika ili ono, znaš, to je skupo. Pominjao si taj hram, kao što si rekao, Navali. Da. Dizajner tog hrama, Meštrović, je planirao da podigne nešto na Kosovu što nikad nije zaživelo, a što je trebalo da bude hram vidovdanskim junacima. Jeste. Pa on je... on je imao te... Ovaj, on je bio odličan biznismen. Onda on... ima pravio te skice, znaš. I onda konto njih je dogovarao poslove. Ja uvek volim da kažem, on, uporedim njega kao predstavljen kao neki veliki radnik, on je, kaže, napravio 1000 kipova za vreme svog života. A Michelangelo je napravio 35, mislim, ali sa nezavršenim. A sad ti vidi. Kako im uspeo 1000 napravi? Pa tako što je u jednom selu kod Splita imao seljake kamenoresce sa najmodernijom opremom za ono vreme. Motorne testere, cirkulari, brusilice. I onda im pošalje im skice. I oni rade tamo prave spomenike. To je... da kažem, modern fazon sada, tako se radi. Šta sad imaš ti nešto da vajaš i ne znam, da čukaš, da uzimaš dleto i čekić. Ne, ima ko to radi, samo im pošelješ nacrt. To su te tajne ove. Ali šta je trebao bude taj vidovdanski hram? Pa ne znam, nešto kolosalno kao. A da li to isto ima neku masonsku simboliku? Pa ne znam, ne znam, stvarno ne znam. Pa govori se to, znaš, to kad si pomenuo to kao masonska simbolika, ali ne znam tačno, znaš, ne znam da li je to dobar izraz. Kako mi je dao dobar izraz? Pa ne znam. Ima je tu još izraza, znaš, nekih, ali koje pokrivaju tu, da kažem, arhitekturu, literaturu, sve što je vezano za te neke tajne obrede i... Okultne? Tako, da, nešto. Ovaj. Pa, ali naj, da kažem, najveći pokazatelj Meštrovićevog rada, kako je, da kažem, mada sin ne mora da ide stopama oca, ali tako? Ali Mate Meštrović, njegov sin, je bio vođa ustaške emigracije. Znaš. Tako da... Eto, to je... Ovaj... A zanimljivo da je sličnu sudbinu imao grad Zrnov i kapela na Lovćenu. Da. Da su isto srušeni da bi se sagradilo Meštrovićevo delo. Jest. Pa, to je baš, da kažem, primer, jer ja sam naveo, isto u trećoj svesti sam opisao tu, da postale su narodne pesme kod nas gde Lovćen doziva Avalu, znaš? Oni se kao dovikuju. Ali sad nema potrebe da se dovikuju, jer su promenili namen. To su bile neke akupunkturne tačke srpskog naroda, ali pošto sad više Lovćen nije akupunkturna tačka srpskog naroda, ne znam se čija je, šta je ono tamo napravljeno,
Avala odavno to nije. I onaj, ona građevina. Tako da ne znam šta bi ti rekao, ali u svakom slučaju lepo je da ljudi počnu malo da razmišljaju, znaš. Jer ja sve ovo što radim, ja se u stvari obraćam mladima, znaš, da počnu da razmišljaju. Da ne prihvataju sve zdravo za gotovo. Da probaju da misle svojom glavom. Jer ovi stariji ljudi, o moje godine, znaš, koji imaju 60 i više, oni su nebitni. Razumeš? Oni su nebitni, oni imaju svoje mišljenje, oni sve znaju, prepametni su i tako dalje. Oni veruju da je ovaj iz Kumrovca. Zamisli to, čovječe. Zamisli to. Stvarno, ja ne znam. Tako i ovo, za kraj Aleksandra. On je bio, odgovarao je stranim silama, jer je teo da sluša. I njegovog starijeg brata Đorđa su stavili u ludnicu i to je to. Jer je on bio psihološka kopija Karađorđa. Čak i likom, visinom. Ko? Đorđe, princ od Srema. Stariji brat Aleksandra. Zna li on stvarno bio lud? Ja ne verujem. Misle su ga strpali u ludnicu zdravog. Tako je. A šta znači lud i ko je postavio dijagnozu? Koje smo mi tu imali čuvene psihijatre, majke ti? O čemu pričamo mi ovo? Razumeš? Šta kao, kako se to, šta to znači lud? Što ubio, ne znam, posilnog. Navodno je ubio posilnog. Znaš, što se duže bavim istorijom, sve manje verujem, znaš, izvorima, informacijama i tako dalje. Znaš koliko je poturo informacija, koliko hoćeš. Ja to stalno govorim, kao ljudi veruju i drže se dokumenta kao pijani plota. Kao ima na papiru, kao pečat ima na papiru i piše tamo i pečatiran. Pa šta? Šta znači pečat, potpis tamo? Ništa ne znači. Bude falsifikat koji sve drugo. Ima tih slučajeva? Pa to je modus operandi. Lažne isprave, lažna dokumenta, sve lažno. Lažno dosijeji čitavi, šta? To je to. Znaš, pa se kao zaboravi, znaš, pa kao ostane, padne iza kase, onda ovi dođu pa nađu, vidi šta piše ovdje, kao. Pa izjave svedoka, znaš. Da li je bilo Srba na Istri? Ja, kako nije, bro. Kako nije. Bilo koliko hoćeš. Ja se šalio na onom radiju, znaš, rekao da će da bude zemljotres, da sam sanjao da se odvojila Istra, znaš. I baš na tom mestu, po 7 dana, zemljotres. Tačno tu, Kvarnerski zaliv, pap Ika Ičići, da se odvoji. Ja sam se šalio, kao sanjao sam san da Istra se odcepila u zemljotresu i plovi prema Italiji, znaš. Pošto tamo i ja ne znam da ima Hrvata da su neka živjeli. A ti znaš nešto tamo? Što za Istru? Da. Jel ti znaš nešto? Ja ne znam. Znam da su živjeli Italijani i Srbija. Nisam čuo za Hrvate. Ima ona izmišljotina neke tamo, ali ovako ozbiljno nisam čuo. Ali možda ima, ne znam. Neki, rekao si mi, ne razumiju razliku između tvojih nastupa, recimo ovakvim emisijama i nastupa na Radio Serboni. Koja je razlika? Pa, a to je radio show, on mora da bude zanimljiv, znaš. Tu se ja i smejem i pričam kako sam, ne znam, bio sa Roh Hudsonom i Alenom Delonom, ne znam, igrali smo karte, gluposti, znaš. To je radio show. Ima onako i duhovit element. Pa ima nešto tu, ubacujem kao, znaš. Ali, te glumce, Cary Grant, ne znam, ovo, znaš. To je, znaš, treba da bude, nekim ljudima je smešno, a nekima ne i ja, ali... Ja sad kad pričam s tobom, trudim se da te čujem i da te odgovorim na pitanje koliko mogu, razumeš? Jer ja nešto znam, nešto ne znam. Ono što mogu da ti kažem, što znam i što sam saznao, neke sam ja stvari saznao, znaš. Ovo iz novije istorije, dok ima živih ljudi, znaš, pa mi dođu pa mi ispričaju nešto, toga ima koliko hoćeš. Znaš, ne znam, priče iz Drugog svjetskog rata. Kao svedoci mi pričaju sad. I onda ti sklapaš sliku, a ja tu sliku sklapam ceo život. Znaš, i onda nešto se iskristališe. Znaš.
Kao ono, recimo, da Broz nikad nije bio 25. maja na Drvaru. Kako to? Pa, skupilo mi se iz više izvora i od više očevidaca sam saznao da je to istina. Ali u razmaku od 40 godina. E sad zamisli, znači, treba da živiš 40 godina da pamtiš to sve, ja uglavnom ništa ne pišem. Nego pamti, onda sklapam i tako dalje i... To je to, to su takozvani narativni izvori, znaš. Koji kao ne vrede ništa. Nego oni na papiru, znaš. Koliko su ljudi, ono, nemam reći. Znaš, uzmeš jaje i ono pečat. Hop, i prebaciš na drugi papir. I to je sve kao dokument. Ima pečat. A šta ćeš kad hoće ljudi da veruju, to neka veruju, znaš. To je nevjerojatno. Tako da, istorija je u principu dogovor. Gde si ti pročito, recimo? Evo, primer. Gde si ti pročito da je u Velikom ratu, u Prvom svjetskom ratu, izginulo više Srba nego Engleza i Francuza zajedno? Jesi čuo za taj podatak? Kako mislite to? Pa više, brate, 1.500.000 Srba i 1.000.000 Engleza i Francuza zajedno. Kako je to moguće? Pa moguće zašto su za Engleze i Francuze uglavnom ginuli drugi. Velšani, Škoti, Irci, Australijanci, razni. Za Francuze, Marokanci, Senegalci, Alžirci. I šta ćemo s tim? Gde je taj udžbenik istorije? Ne mora za osnovnu školu deca da se plaše, ali nek napišu u udžbeniku za srednju školu da su Srbi više izginuli od Engleza i Francuza zajedno, jer nama je stradalo i civilno stanovništvo. Vojska nam je pokošena cela. Mobilisano je preko 700.000, daj Bože da se vratilo 120.000, zajedno sa invalidima. Vojska je zbrisana. Muškarci su zbrisani. Ti si ono, kad sam gostao kod tebe, ne znam, prvi put, pa si dao onako malo naslov, to mi se dopalo, nisam te, sad ti prvi put kažem, sad asocijacija, pošto su brojke. Ne znam, Hrvati su ubili u Jasenovcu 800.000 Srba. Ali to je po istraživanjima Srboljuba Živanovića, da u Jasenovcu sada ima preko 800.000 kostura. Razumeš? 800.000 kostura sada postoji. Gde su oni koji su otišli u sapun, oni koji su spaljeni u pećima i oni koji su bačeni u Savu? Šta ćemo s tim? Ali ima neki istoričari na institutu nekom u Beogradu koji kažu da je, recimo... Pa ne znam za ovih čoveče. 300.000 Srba, 200. Ma kakvi, ne, ne, kakvi, 120. Ovi za, kad si to pomenuo, ima neki kod nas, to nešto se, genocida, muzej, tako nešto se zove. Njima je cifra od 120 do 130.000. Ti si mi pokazivo ono iz Blica. Jesam, jesam to našao kad sam listao novine. Da. Pa ne znam, eto, ja ti dajem samo primer taj, koja to igra brojkama. Koja to igra brojkama? To je katastrofa jedna. I dan danas ništa. Pa zašto nema Beograd, ne znam, Šid, Novi Sad, Niš, ne znam, zašto nema ulicu Jasenovačkih žrtava? Šta je to? Neću namerno da koristim one reči na Z, znaš. Kao što su zavera ili nešto. Zavera čutanja ili ne znam. Šta je? Evo, kad je to bilo, još ništa. Jel? Tako da... Ali dobro, pomalo, pomalo, znaš. Možda to jednog dana i osvane negde tabla u... tamo... na Ceraku. Negde daleko. Negde daleko...
rušenje. Kao... Ulica Jasenovačkih žrtava u Rušnju. Ima u Rušnju. Nije više lupa Radnička. Znaš ono kao? Da, to je ono klasično ime ulica Radnička. Radnička, nije više Radnička, nego Jasenovački žrtava. A to pritom ulica od 100 metara. Tako je, pet kuća i čao. Se ludilo, čoveč. Znaš, prijatelju moj. Kako komentarišete teorije nekih Bošnjaka da oni imaju gotsko poreklo? Ja ne znam kako da odgovorim na ova tvoja pitanja da budem ozbiljan, znaš. Jer to je nemoguće uopšte normalno razgovarati o tome. Kako možeš na jedno nenormalno pitanje potpuno ludačko da odgovoriš normalno da budeš ozbiljan? Ja sam ovde pominjao nekakvog Josipa Hama sa dvama. On je slavista, pisac gramatike staroslavenskog jezika, između ostalog. I on je tvorac jedne od tih gotskih teorija o podrijetlu Hrvata. Da li je 36. ili 37. teorija po redu? A to što si sad pomenuo, taj entitet bošnjački ili već kako se zove, to je samo kopija te teorije o gotskom podrijetlu Hrvata. Znači, to nije ni originalno ništa. Oni mogu imati gotsko poreklo, a ne znamo dakle bi se ti goti tu stvorili. Ali ovo je interesantno, potpuno ozbiljno. Uopšte se ne zna o tim gotima, razumeš? Bili su istočni i zapadni goti. I oni su ratovali između sebe, Vizigoti i Ostrogoti. I kažu da su Ćirilo i Metodije bili na Krimu. I da su im tamo dali neke knjige pisane gotskim jezikom, koje su oni uzeli da čitaju ono. Mi ne znamo zapravo pravi etnos gota. Oni to govore u smislu da su goti Germani, pa da su i oni Germani, tim koji su primili islam. Kao što danas u Nemačkoj, vratit ću se na ove gote, samo ti kažem, ne znam, dobio sam informaciju da 45% dece do 10 godina u Nemačkoj je iz islamskih brakova. Znači da do 6 godina do vrtiću da je 50-50. To je, znači, Nemačka sada. A što bi sad ti Bošnjaci ili kako se zovu, ne znam. Oni menje ime svaki 10 godina, znaš. Bili su muslimani sa malim, pa muslimani sa velikim, pa su bili, pomozi mi, šta su bili? Ne znam, niko više. Bila je velika debata kod njih da li da budu Bosanci ili Bošnjaci. I šta su, ja i ne znam dan danas. Ja su Bošnjaci ili su Bosanci? Bošnjaci su sad. Bošnjaci su. A jezik im je bosanski? Da. Kako to? Zašto nije bošnjački? Viš koliko su to faulovi, nebuloze, ono propuštanje u prazno? Ne znaju da udaraju čoveče. Kod njih je bila kampanja kada je bio popis kako da se izjasni. Dobro. I bile su reklame na televiziji, bilbordi, gde su govorili nacija Bošnjak, jezik bosanski i to je to. Da znaju kako se izjasni. Sad, kako je to narod kome treba kampanja da oni znaju šta su? Pa je sam si odgovorio. Sad zamisli taj narod sad izbaci tu 38. gotsku teoriju. Nemam reći. To, pa ne znam, to se ne komentariše. To ti kao ono, znaš, da li čovek veruje ili ne veruje. To je lična stvar. Da li ide, ne znam, u crkvu, da li ide u džamiju, u sinagogu, ne znam, gde, sve. To je ono, to pripada građanskim tim i tako dalje.
ne znam više ni kako se to zove, građansko nešto, slobode, opredeljenja. Kako je nastala Rusija? Ko je osnovao? Pošto postoji priča da su Rusiju osnovali nekakvi Germani. Da. To je priča, obrazac o glupovim Slovenima koji se svađaju između sebe, onda dođu pametni Germani i organizuju im državu. Međutim, ti varjazi koji se pominju u ruskim tim letopisima koji dolaze... Koji su osnovali rusku državu. Da, koliko sam ja istražio, ali mislim da sam dobro istražio, znaš. Posle ću ti reći nešto, ja sam pravio jednu kartu slovenskog sveta, znaš. Rukom sam je crtao. Tako da dosta dobro vidim sad ovo što ti pričam. Postoji jedna oblast koja se zove pogermanjeno Gardarika. To je današnja istočna Nemačka. To je u stvari Gradarika, kako bi rekli. Zemlja nakrcana gradovima. To nisu bili gradovi u ovom smislu ovako. Nisu bili ovako. Miami. Miami. To su bili gradovi sela, kao korpe drvene. Ali ih je bilo mnogo. I varjazi su verovatno došli odatle. To su ti varjazi, oni su Sloveni. I ima mnogo tu sad, zašto se kaže vor, zašto se lopov na ruskom, vrag, neprijatelj. I sve se to vrti oko rata, oko neprijatelja i kaže vorob, vrabac, onaj koji krade žito. Štetočina. Znači, Čvarag nije uopšte germanskog porekla? A nije, nema veze. Ona je malo možda promenjena, vokalizovana i tako. Ali Rusi imaju taj problem koji su pokupili, ja pretpostavljam, da kažem, usavršili ga što se tiče njihovog jezika u doba baroka, tamo u 18. veku, pod uticajem stranaca, kad su masu stvari reči vokalizovali. Kako mislite vokalizovali? Pa nije prevod, kao što mi kažemo, nego perevod. Razumeš? Nije Srbin, nego Serbin. Razumeš? Znači, i izmena, takozvano ačenje, pišeš Moskva, a čitaš Maskva. Maskva. To je bukvalno ono precrtano, ono London, London. Jer što se piše London, a izgovara se London. Nema nikakvog razloga. Da se vokal drugčije čita nego što se piše. Znači, to se učilo u školi da se čita na taj način. To je jedna druga priča, ali dajem ti te primere, znaš. Nema veze, nije ti varjazi... Ima ta ruska spisateljica Marija Semjonova. Ona je pisala te neke knjige o starim Slovenima, 8. 9. veku, tamo na Baltiku, na jezeru Ladogi i to, znaš. I onda za tu jedno njeni knjiga, ne znam da li je bila Valkira ili neka druga, ja sam uradio tu kartu tog slovenskog sveta, znaš. I onda, recimo, ovo što se danas u Nemačkoj zove Šverin mesto. To je srpski Zverin. I tako možemo da teramo, bukvalno svako selo, svaki grad u bivšoj istočnoj Nemačkoj ima srpsko ime. Izmenjeno na nemački način. I to danas više nije nikakva tajna. Znaš, ja to kad sam pričao pre 30 godina, ljudi su me gledali ovako kao otprilike... Kao da sam Đorđe Karadžorđević, kao trebali da mu ljudi. A koliko je tamo danas ostalo Srba? Ostalo je koji govore jezik, koji govore srpski manje od 16.000, a ima ih sve ukupno koji se izjašnjavaju kao Srbovi, baš tako. Kao lužički Srbi, kao... Kao Srbi. Ne, koristi izraz lužički. Kao Srbi? Kao Srbi. Srbi, Srb, baš tako. 50.000.
ali neki kažu da ti Srbi i ovi Srbi kao što smo mi nemaju veze, da su to dva ista naroda. Pa da, to ti kao jedan auto isti model u dve boje, znaš. Kao crveni Audi, plavi Audi. A šta misliš, iz čije kuhinje dolazi ta priča da... Pa znaš ti da sad Hrvati svojataju Srbe iz Nemačke? Da su oni s njima slični i tako. Preuzimaju to. Pa zašto onda zovu Srbije, ne Hrvati? Pa ne znam, pa to je nevjerovatno. Zašto zovu Hrvati iz Nemačke? Ovde ima mnogo posla za stručna lica iz oblasti psihijatrije, znaš. U našoj nauci uopšte i tako. Pazi, to su neverovatne stvari, kao nemamo veze s njima, a zovemo se isto. To stvarno treba da budeš brutalno bezobrazan, da to izgovoriš i da napišeš o tome nešto. Znaš, to je neverovatno. Kažem ti, ta oblast Gardarika ili Gradarika, to je oblast i gradova, to je načičkano sve. To je bilo puno ljudi. I jako dugo su pružali otpor Germanima, znaš. Negde u 12. veku su slomljeni tu Sloveni na Labi, koje se danas zove Elba. Laba, Elba, to da, je... Pa da, uvek tako, znaš. Pazi, dokle su oni išli, kad mesto se zove Brljin, jer je brljavo, močvarno, tresetno zemljište. A oni, kad promene u Berlin, i tu da nikad nije bilo medveda, oni stave grb Berlina medved. Da bi kao bear, medved, sve, da. Znači, sve se uklopi. U mestu se zove Brljin. Originalni naziv Berlina je Brljin. Što i jeste. Tone, ono, reka ta koja meandrira kroz ravnicu. Močvara. Baš nije, baš, ono, za medvede mesto, jel? Medvedi vole da žive u močvarama. Da, da, poznato. Poznati su po tome. Koliko mi imamo danas veze sa Vinčom? Pa imamo samo toliko što se Vinča nalazi u Srbiji i što ne znamo... Znaš, ti si mi rekao, sad opet asocijacija, ne možemo da vodimo normalan razgovor, ti ja, da si radio neka istraživanja svog... DNK, imam G2 grupu, koja je, može se računa, potomak onoga što, haplogrupu onoga što je bilo u Vinči, a to je isto neki G2. Slične su. Pa sad si mi odgovorio. Koliko imamo veze. Ali opet možeš sve da staviš pod znak pitanja. Jer ima dve medicine, znaš te. Forenzike, nazovi to kako hoćeš, genetskih istraživanja. Ima američka i ruska. I one su u koliziji, znaš. Američka govori o crnoj majci, da su svi ljudi izašli iz crne žene. A ruska kaže ne, da to ne može da se dokaže. I šta o čemu mi pričamo onda? Da li sad ću ono neka možda pisma iz Vinči ili Zapenskog vira? Pa ima to ovaj što je na posuđu i na kamenju. Da li to ikad dešifrovano nije? Ne. Ne. Ali vidi se da znaci nešto predstavljaju. I to je jako težak posao, užasno težak da se nešto dešifruje tako što uopšte nemaš predstavu šta bi moglo da... Ni egipatske hieroglife ne bi rešifrovali da nije bilo onog Rozeta kamena čuvenog sa prevodom. Jeste. Ne bi da je imalo grčki tekst. Pa ne znam, što se tiče ovog vinčanskog pisma, to su fragmenti, znaš. Nema tu nekog teksta, ono, razvučenog, pa da imaš, ne znam, 100 reči na jednom mestu. Nema. Ali meni je to fenomen, ti ljudi koji umeju da čitaju, znaš to. To mi je, ono, senzacionalno. Kako to, znaš? Uvek sam se pitao, kako zna da li je knez, da li je kralj, da li je velmoža. Zna se da je to neki veliki čovek. Ali on mu sad titulu navede. Iz nekog asirskog, ono, znaš, klinastog pisma. A mi ne znamo, znaš. Ima tu dosta šupljina. Pa i nikad se nisam bavio time. Ja sam
što se tiče naših srednjevekovnih rukopisa, dok sam bio u rutini, mogao sam da ih čitam normalno, znaš. Ali treba da se čovjek ubaci u taj, kako bi rekli, mladi mod. Vi ste bili prijatelj sa pokojnim Đorđe Jankovićem. Pa poznanik, da. Ne baš prijatelj, ali poznanik, da. Đorđe Janković je nalazio nekakve srpske grobnice na prostoru Krajine i Dalmacije. Jeste, da, jeste. Možete li nam reći nešto o tome? Pa mogu, on je nazvao to srpske gromile i onda je ispalo da ne sme tako da ih ne zove. A što? Pa zato što su ranije datovane u ranije periodu dolaska Srba na Balkansku polostru. Jer Srbi su došli u 7. veku i to je zakucano, a ne mogu sad te gromile da budu iz 2., 3. i 4. veka te grobnice. Eto. Onda ne mogu biti srpski. To je problem veliki kod nas što imamo to određeno i to je to. Pa tu se u stvari radi o dogmi. Određeno je da to bude tako i nikako drugačije. I mi ne možemo tu ništa. To znači da su Srbi živjeli na tim teritorijima i predoseljavanja Slovena? Da, pa predoseljavanje, to je... mislim, pre seobe Srba. Da, koji su kao došli otprilike u isto vreme kao sa ostalim Slovenima, tako. To je ta neka maglovita priča o tome. Jeste, međutim, ne, to je apsolutno neodrživo. To više niko ne veruje u to. Ali ima neki razlog da se ta priča dalje održava u životu. To je kao ono Schumacher, znaš, kao u komi, ono, kao. Ali živ. Kao. Tako i on je živ, koliko godina već? Dugo. Živ je. E tako i ova teorija je živa. Ona je živa jer se održava u životu. A to je nemoguće. To je apsolutno nemoguće. To je jedna glupost. Ja nemam reči. Ali eto, to je... Pa razrešit će se to. Ja mislim da to ne može da drži više još od 5-6 godina. To mora da pukne. Nešto će se desiti, to će pući. To će da padne i onda malo će se otvoriti ljudima oči. Koje su najstarije naselja iz preistorije u Evropi? Ne znam, to ima ono, one pećine Altamire i ono kao, znaš, kao, nešto. Nisu mi jasno ta datiranja, znaš, ono, neko će reći ludila neka 500.000 godina, ovo ono, znaš. Što se tiče... da kažem, monumentalne kamene plastike, kako se slučajno kaže, to su one ribolika stvorenja, to je Lepenski vir. Najstariji? Pa 8000 godina da imamo dokaz da čovjek nešto radio tu, da je pravio, da je imao neko naselje, za ono vreme urbano, neke kuće tipske, ulice, znaš. Ja ne znam, na nekom drugom mestu. Ima i onaj Blagotin selo, znaš. Gde je to? Pa u Srbiji. Ono je kod Poljne. Pa... Sad ti kaj, gde? Kod Trstenika, znaš. Pa onda dalje, gde? To je prastaro mesto. Ono, sa kultom plodnosti, razvijenom poljoprivredom. Eto. Znači, sve gura na ovaj teren ovde. Verovatno je klimatski faktor bio uslov, znaš. Da je ovde bilo nešto pogodno za život klimatski ljudima. Gore je bio lednik, Evropa, ali se posle desila neka katastrofa kad je bilo, da li je udar neki bio, zemljotres ili nešto, su se pomerila mora, pa prošla gorska struja gore, znaš. I da se otopio lednik. Onda su ljudi mogli da idu gore na sever. Kažu da u Ukrajini takođe postoje neki tragovi starih. Čega? Od tih mogila, oni to zovu mogila. Naselja. Pa ima, da, što da ne. Kakve su veze između Slovena i čuvenih plemena Skita i Sarmata iz antičkog doba? Po meni su Sarmati srodni Srbima ako nisu Srbi, znaš. Baš. I... tu nemaš ništa drugo, ima ono skitsko zlato, Skiti su imali to zlato, ima ta arheologija, ima jezik.
koji sve dolazi iz grčkih zapisa koji deformišu. Ili latinskih. Tako da mi ne znamo. Ne znamo tačno kako su se oni zvali, znaš. Jer, znaš, kod Rusa oni čitaju slovo T kao F. Pa nije Toma, nego Foma. I onda je Skif kao Skit. A sad, možda zamisliš, ako Rusi toliko deformišu, šta su urnebesne deformacije su pravili Grci i Latini. Odnosno, oni koji su koristili, pogrešno je reći Grci i Latini, nego oni koji su koristili grčki ili latinski jezik. Sad, kog su bili porekla, to je nebitno, znaš. Ali je pisao, ne znam, na latinskom, tom nekom. I onda su menjali, prilagođavali, tako dalje. Ima fantastičnih primjera u poveljama srpskim, srednjevekovnim, koje su izdavali srpski vladari na grčkom. Pa se tamo pominju sela koja pripadaju manastiru, koje sva imaju srpska i slovenska imena, zapisane su grčkim jezikom. I ti vidiš da apsolutno grčkim jezikom nemoguće zapisati ime neko. Prvo im nedostaju znaci, slova, a onda ne mogu to nikako da uklope. Ne mogu da izgovore, pa ne mogu ni da zapišu. Dosta sam se time bavio. Znači, mi imamo model, ja sam napravio jedan model, kako su Grci, kao mi imamo model, ja imam model, kako su Grci u srednjem veku deformisali slovenske, da ne kažem, srpske nazive. To je ludilo, znači, ne možeš da veruješ. To nema veze ni sa čim. Kad čitaš, znaš, nemoguće zapisati na grčkom jeziku selo koje se zove Srpčište. Jer ne mogu da zabeleže grupu SR, moraju da ubace vokal između, to ne rade. Znači SAR, SR. Nisu imali slovo znak B u srednjem veku, nego su pisali V, a B su pisali sa MP, dva slova, i nisu imali znak za glas Č i za Š. Kako bi onda izgledalo Srpčište? Nikako. Ne može da se izgovori. Evo, dao sam ti taj primer. To je nemoguće. Nemoguće zapisati na srednjevekovnom ili starovekovnom grčkom. Nemoguće zapisati. E sad, naši su se ljudi prenemagali, ti neki lingvisti, ne znam, istoričari, kao koristili su to. I tako onda imamo potpuna ludila, znaš, da Sloveni koji su se naseljavali, recimo, u današnju Grčku, u srednjem veku, koji su se zvali Dragovići, ili imamo u Poljskoj Rusiji to pleme, da ih dole napišu kako su Grci zapisali Dragoviti ili Drugoviti. I ti imaš Drugoviti. Ili Vajuniti. To su vojnići. Znači, imaš paralelu u Poljskoj i Rusiji. Znači, tačno vidiš kako su se spuštali u jednom trenutku. To je verovatno taj poslednji talas koji je bio zaista u 6. veku. Kad su došli ti neki poslednji Sloveni koji su preplavili Peloponez. I onda, šta se tu događa? Kako se to objašnjava? Nikako. Jednostavno, nema dogovora da je to moguće transkribovati i izgovoriti približno originalu. Ne može nikada se potrefi 100%. Da li su postojali bogomili? Ne. Nisu. Šta je onda to bilo? To su bili Srbi koji su trebali da budu prebačeni u rimokatoličku veru i morali su da ih prikažu kao neke jeretike, sektaše, magijaše, da bi protiv njih poveli neke te lokalne mini krstaške ratove. Eto. To su Srbi koji su normalno bili hrišćani. I zato se zovu krstjani. Sebe su zvali krstjani. Njihov poglavar je bio Ded, Djed ili Did. Eto. Kao deda. Deda, da. To je bukvalno ono što na grčkom znači papa.
Deda. Rimski deda. A znači to nije nikakva sekta nekakvih... Ma nema, nema veze. Povezana sa Katarima, ma neka nema, mistična. Ma nema, to su budalaštine. Nikakvi Katari, ništa. To je u jednom trenutku nešto odgovaralo svima, kao, znaš, da se traži to, ta posebnost na kojoj bi se nakalemio islam i da se iz toga izrodi u simbiozi s islamom to što smo nazvali, ti si nazvao Bošnjacima. Razumiš? Jer oni ako nisu bili Srbi, imali su posebnost u srednjem veku, pa su onda tu posebnost ujedinili s islamom i iz toga se razvio taj bošnjački cvet. A ko je onda zidao one štečke u Hercegovini? Pa Srbi, ko bi zidao. Ima, i na štecima imaš sve. Imaš krst. Znači nisu nikakva sekta. Ako imaš krst, to nije sekta. To su hrišćani, šta? Prikazani su vitezovi, delovi, opreme, konji, mačevi, lukovi, strele i to. Eto. Kratko, jasno, nema šta tu mnogo, nema tu priče, ono sve drugo je nadgradnja. Izmišljotine. Gospodine Damjanoviću, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala tebi, Tešo, što si me pozvao, divan je ovaj tvoj ambijent. Na kraju ti znaš da uvek završim s jednom optimističkom rečenicom. Ja znaš koja je ta rečenica? Ne znam. Šta je s devojkom? Pa nema devojke, ali bit će. Ali, e, jedan tebe drugo pitanje. Šta je srećan knjigom? Opa! Izaći će do ovih nadolazećih blagdana. Znači, do... Kako ono? Do studenog. Izaći će sredinom studenog ili sijačnja ili... U veljači će sigurno biti. Ali uglavnom uskoro... Ali mnogo ti je lepo ovde u studiju. Hvala. I tu ovde ovaj ti sto prelep. I tu možeš da vedeš i neke krojače, da oni tu... Dobro, veliki je sto, nabavili smo... Da, mogu da prave one modele. Uzeli smo veći sto iz razloga, zato što planiramo da pravimo neke eventualne emisije sa više gostiju, pa da bi bili komforni u tome. Pa, odlično. Odlično. Meni se mnogo sviđa. Malo ovo kao da je onako neki grad, ne zna se koji je grad. Ne znam ni ja, ali da je neka, lepše je svako nego... Lepše, da, nego... Manje sivila. Da, ima malo svetlosti, vide se neki brodovi u daljini, lepo je. Gospodin Damjanoviću, hvala vam što ste bili gosti u našoj emisiji. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info, hvala vam što ste nas gledali.